Dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, dobrodošli na tradicionalni prijem medija pred početak dočeka nove godine. Pravovremeno i adekvatno informisanje javnosti od uvek je bilo od velike važnosti za funkcionisanje jednog sistema. Naročito danas, u 21. veku, kada smo okruženi mnogim i brojnim informacijama, važno je podržati medije da savesno, odgovorno i slobodno obavljaju svoj posao. Smatram da Leskovac grad u kojem mediji svoj posao obavljaju apsolutno nesputano i verujem da je naša lokalna samouprava dobar partner svima vama. Trudimo se da budemo otvoreni za sve, da svim izađemo u susret, sve u cilju da naši sugrađani budu upoznati sa svime što ih zanima, interesuje i o čemu trebaju biti blagovremeno informisani. Vama, uvaženi novinari, želim da se zahvalim što javnosti prenosite naše aktivnosti u nadi da ćemo nastaviti uspešnu saradnju i naredne godine. Ali ne samo novinarima, nego i snimateljima, tehničarima, svima onima koji omogućavaju da sve informacije koje dajemo prenesete na pravi tehnički ispravan način. Svesni smo težine vašeg posla, zato smo u narednoj godini isplanirali skoro za 50% više sredstava za medije nego što je bilo u tekućoj 2019. godini. Ove godine je bilo 20 miliona dinara, za narednu 2020. godinu smo planirali 30 miliona dinara novca. Mislim da trebate blagovremeno da se pripremite za projekte iz oblasti javnog informisanja i da vas zamolim da greške koje ste pravili u toku tekuće godine prilikom konkursa sa pogrešnim naslovima, pogrešnim elementima, da ne krivite uvek druge, nego nekad pogledajte tamo gde je vaš radni sto i tamo gde ste vi odgovorni za konkursnu dokumentaciju i za ispravni pravilan projekat. Hvala vam na dobroj saradnji, želim vam srećne predstojeće novogodišnje i božićne praznike i svima vama želim mnogo uspeha u daljem radu, a vama i vašim porodicama puno zdravlje, sreće i uspeha u narednoj godini. Hvala u moje lično ime, u ime grada, mojih saradnika na dosadašnjoj saradnji. Hvala. Nema se uzvora. Eto, prozvan sam i ovo jedan vid... prozvan sam i ovo jedan vid pritiska na medije. Morao sam da izađem. Šalim se. Hvala gradonačelniku na ovom tradicionalnom prijemu. Leskovac je stvarno jedan od gradova koji ima izuzetno ozbiljne medije i to u svim oblastima, i elektronske, i portale. Dobro, štampan je jedan, samo mislim, ali je i on vredan. Nadam se da ćemo mi i naredne godine, koja će za nas biti izuzetno izazovna, jer nas čekaju i izbori i one dnevne stvari koje pratimo, imati puno posla i da ćemo i to isto odraditi profesionalno kao i do sada. I zaista ja mislim da je Leskovac jedan od retkih gradova koje u Srbiji u vrhu što se tiče kvaliteta medija. Odlično, gradonačelnika za novinara.